Pre nego što kreneš u bilo kakvu promenu, pre nego što opet renoviraš sebe, svoj život ili svoj biznis, postavi jedno ključno pitanje koje gotovo niko nikad sebi ne postavi. Zašto uopšte želim ovu promenu? I ne mislim na one površne odgovore, da budem verzija sebe, da konačno uspem, da imam više novca, mira, slobode. To su sve posledice, ne razlozi. I zašto je ovaj korak važan? Zato što bez jasnog zašto svaka prepreka izgleda kao znak da treba stati, svaka nelagoda se tumači kao greška, a svaki sporiji period postaje razlog za sumnju u sebe. A promena uvek uključuje nelagodu, haos, nepredvidivost, faze kad izgleda gore pre nego što izgleda go bolje. Ako ne znaš zašto si ušla u proces, odustaćeš na prvoj prašini. Tako da ako je ovo i tvoja tema, dobro mi došla u novu epizodu autentičnih priča. Jako se radujem što pričamo o ovome jer sam i ja bila žrtva svega ovoga i zato danas pričamo o tome. Šta većina ljudi pogrešno radi? Pa kad mi negde donesemo odluku za promenu, mi to negde donesemo iz mesta frustracije, poređenja, iz osjećaja da stalno negde kasnimo, iz ideje da s nama nešto nije u redu i onda mi pokušavamo da promenimo sebe iz mesta nedovoljnosti, samokritike, a ne iz mesta samopoštovanja. Takav zašto ne trži proces. Pravi razlog za promenu nije mesto iz kog popravljaš sebe, iz kog pokušavaš da se rešiš nečega što ne valja i da dokažeš da možeš. Pravi razlog jeste da prestaneš živeti ispod svog kapaciteta, da prestaneš odustajati od sebe kad postane neugodno, da živiš u skladu s onim što osjećaš da ti ima smisla. To je zašto koje može izdržati prašinu. I evo ti jedno pitanje, ne za glavu i ne za još jedan aha moment, već da budeš iskren prema sebi. Ne pitaj se šta sve želim promeniti, želim da se pitaš šta me boli ostaviti ovako kako jeste. Šta u meni zna da ovako više ne želim živjeti? Ako tu dobiješ odgovor, imaš dovoljno snažno zašto da kreneš. Promena ne počinje planom, niti disciplinom, niti savršenim trenutkom. Znam da sam ti već dosadna ako slušaš sve epizode, ali to je to, tako je jednostavno. Počinje iskrenošću prema sebi i tek kad znaš zašto, ima smisla pitati se kako. Ono što je istina jeste da promjena nije događaj, nego proces. I to ne bilo kakav proces, nego neuradan, nepredvidiv i dugotrajan. Kao renoviranje ima prašine, ima haosa, ima stvari koje nismo mogli predvideti, ima trenutaka kad izgleda gore nego pre, ali to ne očekuješ unapred. Svaki izazov ćeš tumačiti kao znak da nešto ne valja. A šta mi tu pogrešno verujemo? Pa verujemo pogrešno da svaka prepreka znači da nismo spremne, da ako nam je neugodno znači da smo mi pogrešile, da ako padnemo i pogrešimo nešto, mi odmah sebi nalepimo etiketu da nismo zato, ili ako ne ide sve glatko, da mi treba da stanemo. I zato većina od nas ne odustane jer kao ne može, nego jer ne zna kako voditi sebe kad postane teško. A u stvari prepreke nisu problem. Prepreke, komplikacije, nelagoda nisu dokaz da mi radimo nešto što nije okej. One su samo dokaz da idemo dublje nego što smo pre išli, da radimo stvarnu promenu. I to nije prepreka. Problem je u našem pogledu i kako mi nju tumačimo. I ako mi u stvari uzmemo i redefinišemo šta znači biti posvećen promeni, posvećenost, još jednom ću ponoviti, ima dodatna epizoda o posvećenosti, ali ajde samo da ponovim. Posvećenost nije entuzijazam, motivacija, idealan uslov. Posvećenost je ostati u procesu i kad nije lepo, da ne odustaneš kad se pojavi prašina, da znaš napraviti razliku između pauze i bega. Pauza je deo procesa, odustajanje, prekid od odnosa sa sobom. Pauza je nekad sasvim okej, ali ako mi sebe non stop stavljamo u rigidne rokove koji nam stvaraju pritisak, pritisak nam stvara sram, a sram nas direktno vodi u odustajanje. Kao kod renoviranja, imaš okvirnu ideju kada želiš rezultat, ali znaš da će se putem stvari menjati.
Fleksibilnost znači da si dovoljno zrela dok vodiš sebe u procesu i da na osnovu toga pomeraš svoj timeline. I ajde sada da je jako definišemo šta znači biti efikasan. Još jedna stvar, efikasni ljudi mi sebi redko kažemo jeste da rezultat nikad nije pod upitnikom, ne pregovaraju sa sobom svaki put, kako ćeš se voditi, ok, sad je vreme da pređu raditi. Viši standard života ne traži se povući, traži višu razinu samovodstva. Hoćeš li se pojesti sumnjom u sebe ili ćeš se nekako drugačije podržati i nastaviti. I tu je mesto gde se promena ili prekida ili produbljuje. I većina ljudi promenama pristupa ozbiljno kao kad se obavežemo drugima, obećamo da držimo rokove, držimo ugovore, drže reč. Ali kada se obavežemo prema sebi, mi počinjemo da pregovaramo. I to nije problem discipline. Kad ti kreneš da pregovaraš sa sobom, to je samo pitanje koliko ti sama sebe poštuješ. Šta to zapravo znači? Pa znači promena da traži spremnost nad prašinu, traži sistem podrške, ne herojstvo, traži odnos sa sobom koji se ne prekida na prvom kamenu, prvom izazovu i kad se jednom obavežeš procesu do kraja, bez obzira na haos i nepredvidivost, rezultat će doći. Doći će. Ne zato što će ti biti lako, nego zato što ćeš ostati. Kako? Pa tako što ćeš se voditi kroz promenu. Ući ćeš u proces, nećeš juriti ideal. Nećeš se pitati hoće li ovo ispasti savršeno ili znam li tačno kako, pitaćeš se jesam li spremna ostati u ovome i kad postane neuredno. To je prava odluka. To je moment kada se ti zauzimaš za sebe. Pre nego što kreneš, reci sebi, bit će padova, bit će nelagode, bit će haosa, bit će trenutaka sumnje kada ću da jedem samu sebe. Kad se pojave, nećete se iznenaditi. Nećeš ih tumačiti kao znak da treba stati. Znaćeš kada trebaš da uzmeš pauzu i to ćeš znati da razlikuješ od odustajanja. Pauza će biti svesna, privremena, u službi procesa. A dok je odustajanje beg, zatvaranje, prekid odnosa sa sobom. Kad znaš razliku, ne sabotiraš se svesno. I gledaj na sve ovo kao da si u renoviranju. Kao što ne bi ostavila kuću napola srušenu, nemoj ostavljati ni sebe. Ne pitaš se je li ovo teško, pitaš se koji je sljedeći korak da ovo izguram. Obaveži se prema sebi kao da se obavezuješ drugima. Daj sebi reč, dosledno. To je samopoštovanje u praksi. I nemoj da se držiš krutih rokova, zadrži smjer. Imaj viziju, imaj okvir, ali pusti fleksibilnost. Timeline je prilagodljiv. Posvećenost nije. Ne čekaj da postane neizdrživa, podrška nije znak da si ti slaba i da si ti žrtva, nego je to neka strategija da se održeš. I znaš šta? Verovatno ćeš zapeti, ali ti ćeš to znati jer smo to pričali i to si očekivala. Znaš da to ne znači da radiš nešto pogrešno. Pitanje je samo kako ćeš se tada voditi. I sumnja će sigurno doći, jer samo smo ljudi, nismo roboti. I to je signal da trebaš da se stabilizuješ, da usporiš, da se podržiš, pa da nastaviš. I onda ćeš opet sigurno poželiti odustati i podsjetiti ćeš se, ja sam već odlučila ostati u procesu. Ne moram znati kraj, samo ostajem i tu sam za sebe. I možda će proces da traje duže nego što si mislila, ali opet te pozivam na to da gledaš da je put kojim ideš do cilja u stvari najvažniji, najbitniji, da je cilj samo još jedna zastavica koju ćeš okačiti i jednostavno da je to proces i da vreme ne govori ništa o tvojoj vrednosti. I vidjet ćeš da promena nije pitanje snage, nije pitanje talenta, niti savršenog plana, nego pitanje je hoćeš li ostati u procesu kad postane neurodno. Kad ostaneš, rezultat će doći. Uvek. Hvala ti što si bila deo još jedne epizode. Vidimo se u sledećoj.